Sveto pismo i liturgija su međusobno povezani i prožeti. Naime, ne možemo razumeti liturgiju mimo Svetoga pisma, ali isto tako ne možemo razumeti Sveto pismo mimo Svete liturgije i mimo liturgijskog konteksta. Smisao i cilj ovog našeg večerašnjeg predavanja jeste u tome da pokažemo da su Sveto pismo i liturgija neodvojeni i da je nemoguće da ih razdvojimo, jer ako to učinimo, jednostavno nećemo moći na pravilan način da razumemo niti Sveto pismo, niti Svetu liturgiju.